0,5 donira 50 kuna, hvala ti puno, Batanga. Simi! Gdje si, Batanga? Ovo je način glas koji sam ja čula! Čekaj! Čekaj, vrabac! Vidi ga! Ej, brate! Čekaj! Bato, nemoj jebat, umrećeš zbog mene, ja ću ići na sud! Gle! Matori! Mali! Vrabac! Bato! Pa šta si jeo? Vrabca, gle ga! Momo! Čale, izvini! Čača, bure, čača. Koji je ovo? Ovo je neki novi lik! Jesi ti isti? Porastao si posle 3 godine. Čačačiraj ga. Mačko! Brate, sedi da se lepo pričamo, ljubite, brate. Može pozdrav! Hajde, može pozdrav za Cvetiće. Pozdrav za Cvetiće, jebote, kako se to smeš, čoveče? Gigi za Simija. Eto. Brate, ljubite, brate, chill malo, brate. Brate, hoće jednu pesmu za tebe da otpevam. Sad ću, budi tu, čekaj. Primati dan. Ne sve! Koji mali bog, ja volim da imam ovakvog sina. Koliko je posjetio. Kaže, ovaj mali je na gudu. Može sada? Može, ajde, pevaj. Vidi, može, svi ti zajde. Aha, opa, vidiš, ja sam umetnik. Dobro, ajde još. Ajde, primati dan. Sada vozim Rolls Royce-a, juče sam imao 3 krikija. Ajde, ja ne znam da bacam freestyle. Ljubite, brat, mnogo dobro sviraš. Daj mi fru onu. Gledaj se do. Opa, vidi kako igram. Dobro, hoćeš tako na svadbi igrati? Aha, ajde. Ja da igram tako, ajde. I? Aha, ajde. Pa evo da igram. Igram, Batanga. Aha. Ajmo ti svira, može? Ajde. Može, sve Ajde, može. može, ajde. Igri. Opa, oj. Ajmo, Vico. Ajde, još! Ljubite, brat, bre! Ja plaćam. Šta radiš, bre, mali? Možete spavanje! Šta se, ljubite, brat, Ja sam skresan, ja ubijem se, nema. Ja sam ubica. Ljubite, brat, pozdrav za Cvetića! Idi